mora da se reši pitanje zapošljavanja u lokalnim samoupravama i dobro je što postoji sada ovaj nacrt zakona ili prednacrt zakona o zapošljavanju u autonomnim pokrajinama i lokalnim samoupravama, ali naglašeno je da on mora da se, kad bude usvojen, sprovodi na takav način da postoje podsticaji za dobar rad, za kvalitetan rad, za odgovornost službenika u lokalnim samoupravama, a da može i da se sankcioniše i smanjuje broj onih koji mogu neodgovorno ili prosto neradnički da se ponašaju.